bio 31 igrač, 30 je došao. Da se divno dešava. To bi ja volao da znam, u ovom momentu nemam informaciju. Čim budem imao, to bi će. Ne tiče onaj ljudi, čak ni da vam je žao što ga nema. Pa žao mi je što ovako pričamo, mislim, godine, svaki igrač nam je bitan, bez obzira ovaj, kako se on osjeća i kakva je situacija i ne bi da nekim svojim rečima naškodim ja. Ne svega, zato i svega onda.